Tako je, veoma sam zadovoljan da smo evo ovde imamo sada obuku renomiranih stručnjaka koje uče naše konobare kako u stvari svuda u svetu i u Beogradu se gosti uslužuju. Tako da mislim da je to dosta važno za nas, eto da imamo kvalitet pored kvantiteta. Obuka obuhvata u ovom trenutku u ovoj fazi 30 polaznika, vidjet ćemo kako će njihovo biti zadovoljstvo i kako će znanje poneti, a posle toga vratno ćemo nekoliko puta i ponoviti to.